S druge strane, mi imamo nekih 11 ili 12 milijardera, imamo gomilu ljudi koji imaju 100 miliona evra. Mi nemamo, jel znaš ti da mi pomogliš neku zemlju evropsku koja nema progresivni porez? Ja ne znam. Mi nemamo progresivno oporezivanje. Sve se zarade oporezuju se 10%. Nadprosečno puno, najmanje. S druge strane, ili imamo mi, recimo, porez na prazne stanove, gomilu praznih stanova, nekretnina kojima se drži i cena izdavanja i cena izgradnje. To mora se oporezuje. Porez na imovinu. Ovo što Zakman govori o tome da na 100 miliona evra se plaća porez na nasleđe 1 ili 2%. To je nepristojno govoriti. To je politika koju su uveli takozvani žuti. Ja ne vidim da se neko baš ufa u ovom političkom polju da govori o tome, a elementarna je stvar, koliko ja razumem, vaterpolo se i u politiku u Srbiji. Nema bez jedinstva političkih i ekonomskih socijalnih zahteva promene. Ti možeš da dođeš na vlast ako priđeš na 2 miliona glasova, što je davno govorio Đinđić, i uzmeš deo biračkog tela koji glasa za vladajući karton. Kako drugačije? Pa šta da kada sad su me podsjetio da je te moje polemike koju Zoran nikad nije preboleo sa Išingerom i ostalim. Kad su nam objašnjavali da je potrebno da Zoran bude menadžer revolucije. Srpske demokratske revolucije pre nego što je on promovisan, odluke su neke donete, odgovor na ono prvo pitanje, zapamtio sam ga. I tad su bile donete. I u tom razgovoru ja sam pokušao da im objasnim da revolucije imaju vođu ili vođe. Ne mogu da imaju menadžere. Albatros podcast.